takvog magičnog sjaja. Sada i oko Niksa kao i u njemu samom. Prizor kakav nije mogao ni da zamisli, a malo je reći da je zbog njega bio presrećan. Shvativši da ima društvo, Niks je odmah poželeo da sa zvezdama razgovara. Veselo je trčkarao od jedne do druge, postavljajući razna pitanja, ali odgovora nije bilo. To ga jeste zbunjivalo, ali nije odustajao. Možda su samo stidljive, ili im se jednostavno trenutno ne govori. Ili možda ne znaju kojoj se tačno obraćam, pa ne žele da govore u glas. Znam, davat ću im imena, da ne bude zabune. Niks je prilazio zvezdama i počeo ih je imenovati. Ti ćeš se zvati Iskra. Tvoje ime je Aurora. Tvoje Teodora. I tako redom, dok mu pažnju nije privukao sjaj jedne zvezde u daljini. Jasno se moglo vidjeti da je sjajnija od ostalih. Brže bolje se uputio ka njoj. Kada je prišao sasvim blizu, nije mogao da ne zastane i zadivi se sjaju kojim je blistala. Očaran time, obilazio je oko nje, zagledao je. Već je uveliko razmišljao kako da je nazove. Koje ime bih tebi mogao da dam? Nije uspeo da nastavi rečenicu kad se začuo. Zašto bi mi davao ime kada već imam svoje? Niks začuđen stade u mestu. Zbunjeno je gledao, trudeći se da odgovori. Najzad izusti. Pa ti govoriš? Ne znam kako bi me drugačije čuo da nisam progovorila. Čekaj, ti zaista govoriš? I ti govoriš, pa nisam začuđena zbog toga. Šta je u tome toliko neverovatno? Pa ti ne razumeš. Ne znam šta bih ti pre sada rekao ili te pitao. Dugo sam pokušavao da razgovaram sa ostalim zvezdama, ali mi ni jedna nije odgovorila. Pa sam prestao da očekujem odgovor. Zato si me ti tvojim veoma iznenadila. Mene je iznenadila tvoja ideja da mi daš ime i još si me time i prekinuo san. Mislio sam da nemaš ime kao i ostale. Kako to da samo ti imaš ime? I zašto se toliko razlikuješ od ostalih zvezda? Kako se zoveš uopšte? Siguran sam da bih ti ja neko lepše ime dao. U stvari, odakle ti ime? Ko je mogao da ti da ako nisam ja? Ti dalje govoriš kao da ne očekuješ odgovor. Kako to misliš? Još jedno pitanje. Polako, imamo sve vrijeme sveta za razgovor. Sve ću ti objasniti, ali moraš biti strpljiv. Očigledno je da ti strpljenja nedostaje. Kako sada to misliš? Ti tako govoriš da mi ništa nije jasno. Nova pitanja samo nadolaze. Kažem ti, bez brige, na svaku ću ti odgovoriti. Kada bih ti sve odjednom rekla, ništa ne bi razumeo. Kao i sada. Zato je potrebno da budeš strpljiv. Tada ćeš bolje slušati i čuti. Ali ja zaista dobro čujem. Toliko pitanja ti se smenjuje da nisi mogao sačekati da ti na prvo odgovorim. Ne, nisam te prekidao. Odgovorila si mi. Dobro, reci mi onda, kako se zovem? Nisi valjda zaboravila sopstveno ime? Ne izbegavaj odgovor novim pitanjem. Dobro, priznajem, u pravu si. Nisi mi uspjela reći svoje ime, jer sam iznova postavljao pitanja. Hoćeš li mi sada reći? Sada smo napredovali. Moje ime je Danica. I to je sve što ću ti do sutra reći, jer strpljenje se stiče. Vidjet ćeš. Kasno je. Morala bih poći na spavanje. Danica! Divno ime. Imao bih samo još... Da odmoriš do sutra. I imaš lepe snove. Laku noć. Kao i vi, dečice draga. Do sljedećeg druženja. Laku noć. Lepo sanjajte.